vrhunac zemljoradnje, traži dosta znanja, truda i slično. Međutim, ovaj čovek, Zoran Vujčić iz Kule, dokazuje da i za ratarstvo mora da se zna znanje. Izuzetan poljoprivrednik. Samo pogledajte dvorište, pedantan je do najmanjih detalja, sve je pod konac. A pošto je iskustvo pokazalo da kada predate robu možete da se pozdravite sa njom, jer je taj otkupljuje pod onim uslovima koji njemu odgovaraju, Vujčić je napravio i silose i bolje od silosa, od starih koševa. Ovo što vidite je to, za kukuruz je napravio skladište za pšenicu. Koš je stari, krov se nalazi na elastičnim crevima, cevima zapravo, koje su kupljene od naftaša sa bušotina. Zidove su napravljeni od jelove daske colarice, a preko toga je lim koji štiti dasku. Roba se ovde čuva u vrhunskoj higijeni, perfektno i perfektna roba, jer Vujčić ide na proizvodnju specijalnih pšenica poboljšivača za pekarsku industriju, za koje dobija specijalnu cenu. Od pre dve godine našli smo zajednički jezik sa jednom velikom firmom, to jeste jednim velikim linom, koji je tražio isključivo kvalitet. Šta ih interesuje? Interesuje ih procenat proteina, kvalitet proteina i još neke druge pekarske osobine brašna. Spremni su bili da plate do 20% veću cenu za takvu pšenicu. Znači, apsolutno nema veze koja je cena na berzi i šta se događa na berzi. Žele da pšenica nije pomešana sa drugim nekvalitetnim, nego da je čista. Uzimaju uzorke, urade analize, na osnovu uzoraka analiza odrede kvalitet i na toga se formira cena. I ta cena je išla i do 24 dinara onda kada je pšenica plaćena 17-18 dinara na berzi, ali zato se gledaju parametri kvaliteta. Kako do toga? Zoran ima nemačku taktiku, radi sve samo vrhunski i onda proda robu takođe vrhunski. Poenta je u kvalitetu. Ovo ovde je kasno posejana pšenica 5. novembra, a vidite kako dobro izgleda, prosto se crni. Skoro 300 kila đubriva po hektaru je bilo potrebno da bi ovo ovako dobro izgledalo i ono što je ključno za kvalitet zrna, ali za prinos je prskanje. Kada smo mi došli, upravo je završeno prskanje falkonom i sad važan je i falkon, ali ono što je možda i važnije je kasnije prosaro koji čuva pšenicu od fuzarioze. Falkon čuva list i daje šansu da se zrno kasnije dobro nalije jer biljka može da efikasnije radi fotosintezu, ali prosaro čuva neposredno klas, direktno prinos i kvalitet. Od proleća, čim počnu promene temperature, toplo, hladno, visoke padavine, velike padavine, moraju se pratiti bolesti. Znači, šta se događa? Obično kreće septorija u ovo doba godine sa donjih listova. Ona u početku nije opasna, međutim, može u roku od 2 do 3 nedelje da obuzme veći deo biljaka, suši se lišće. E sada, da bi to sprečili, zaustavili, koristili smo falkon. Sa falkonom radimo već 5 godina unazad, izuzetno smo zadovoljni, koristi se oko 6 deci po hektaru, prošle godine je trebalo nešto više, pošto je bila prisutna u velikom, velikom broju parcela žuta rđa. Znači, to je jedan prvi tretman. Kad uradimo tretman sa falkonom, pšenica je zaštićena otprilike do 30 dana maksimalno. Mada posle 20. dana mi počinjemo ponovo da pratimo šta se događa dalje. Obično se pojavljuju dalje bolesti. Da li je žuta rđa, da li je obična rđa. Po potrebi ide se sa drugim tretmanom. Ove godine nadamo se da ćemo izbeći taj drugi tretman, zato što je pšenica urađena prvi tretman relativno kasno. Nadamo se da ćemo se sastaviti prvi tretman i onaj završni tretman u cvetanju. Uglavnom, ne propušta se ništa i ništa se ne prepušta slučaju. Cvetanje je tretman? Cvetanje je tretman kada se radi drugi, znači, tretman pšenice sa fungicidom prosarom. Kad procveta 10% pšenice, ulazimo u njivu i to se radi preventivno. Znači, ne čekamo indikacije na bolest bilo kakve. Kada se pojavi u cvetanju, indikacije bolesti gotovo je. Vi ste završili, više nemate šta da tražite ni od prinosa, ni od kvaliteta. Znači, taj tretman se radi preventivno. I šta može da kaže diplomirani inženjer zaštite bilja na ovu konstataciju Vujčića, koji je baš onako čovjek poljoprivrednik, ali potkovan kao inženjer? Potpuno se slažem. Da se našalimo, to je sve što i može da se kaže, ali ipak evo i malo opširnijeg objašnjenja zašto je važno da se izabere efikasan fungicid kao što je Prosaro.
Pa kao što smo čuli od Zorana, reč je o definitivno vrhunskom fungicidu, pre svega za taj segment o kome govorimo, o tom preventivnom tretmanu protiv fusarijuma. Jer ukoliko pričamo o falkonu i o bolestima lista, mi tu možemo da pričamo i o preventivnom i o kurativnom delovanju i da možda i sačekamo da se simptomi bolesti pojave, ali kada pričamo o fusarijumu, mi isključivo njega koristimo na početku cvetanja i preventivno štitimo bolest da ne dođe do problema sa fusarijumom. Reč je o fungicidu koji je kombinacija dve aktivne materije koje pružaju vrhunsku zaštitu. Čak nauka kaže da je to i preko 90% efikasnosti kada pričamo o fusarijumu, a moramo imati u vidu da ne postoji ni jedan fungicid na svetu koji 100% štiti bolest pšenice, odnosno štiti pšenicu od fusarijuma. Tako da definitivno je reč o jednom vrhunskom fungicidu. Njegovo vreme primene očekujemo ovde za nekih 20-ak dana, odnosno kada se javi taj sami početak cvetanja pšenice nakon klasanja. Znači, naravno, pšenica kreće u tu fazu cvetanja i u tom momentu ta gljiva fusarijum inficira kroz cvetove biljku pšenice. Naš zadatak je da mi pre toga dovedemo, da tako kažem, fungicid na pšenicu i da jednostavno sprečimo tu infekciju kroz cvet i na taj način preventivno zaštitimo pšenicu i da imamo ovakvu visoku kvalitetnu pšenicu kakvu želimo da imamo ovde, znači sa visokim hektolitrom, sa visokim kvalitetom, a ono što svakako niko od nas ne želi u svojoj pšenici jeste da imamo tu nus pojavu delovanja gljive fusarijuma, to su pojava mikotoksina, to su jedne otrovne materije koje su štetne kako za nas, za ljudsku ishranu koju ne želi ni pekarska industrija, a tako i za stoku. A isto tako imamo i usled delovanja fusarijuma i pojavu šturih zrna koji su na silosima i na otkupnim mestima naravno primese i to je svakako odbitak. Troškovi za zaštitu bilja u odnosu na druga ulaganja u poljoprivredi i u ratarstvu su minimalni. Platite traktor desetine hiljade evra, gorivo i džubrivo hiljade, zakup zemljišta takođe, a u zaštiti razlike između vrhunskog prskanja, prosarom i nekim preparatom koji radi samo na papiru, se meri stotinama dinara. U odnosu na ono što donosi zaštita bilja je minimalni trošak. Najjeftinija je ona zaštita koja radi kao prosaro. Važno je da radi. Videli ste kako stvari stoje u ratarstvu, sad vidimo šta je to vrhunski što se tiče voćarstva. Sa nama ovde